Reci, Čiča. Aj, evo sad gledam. Kamera, Čiča. A kamera? A sad se čuo sinko dragi, ja nemam pojma. Sad šuti, Čiča, i pričaj. Gdje ću ja... Šta je ovo? Kako je ovo dugme? Gdje dovedi me? Ja ovo pitam. Nidam. A hoću da budem ja. Nadam se. Hoćete. Da hoću da budem Mercedes. Jele ti kamere, da nema da popezne, ja me ulove majku. Za politiku šta imam da izjavim? Nema, to samo lažu, bre, pijandure obične. Tu samo nešto se laže, ne može bez laganja. Tu samo glasaš za njega i da popišaš se po ljudima. Tu mogu da kažem, će može mene neko na čas i pio. Pa može 4. Eto 4 pijem. Daj koliko daš, samo da nije manje od 4. A ne mogu, moram da idem kući. A te da reći još nešto. A ne mogu više, ja moram se odmarat. A ja moram kući da odmaram i vi ne umarate. Reći će još nešto. Ono dobro, gašte kamera, jebati, tak će ugat. Ma možda.